Andrijana, evo dobila si nagradu sada na konkursu Ne briga o kulturnom nasleđu. Najprej reci nam da li se već baviš fotografisanjem, koliko dugo i eto koje si ti motive za ovaj konkurs odabrala? Pre svega bih htjela da zahvalim žiriju fotokonkursu i svima koji su me podržali u ovoj akciji. Inače, ja se bavim fotografijom već, hajde da kažem, možda 3-4 godine, ne mogu tačno da uredim, ali sam još od malena zainteresovana, tako da ovo što sad možete da vidite je samo proizvod dugogodišnjeg interesovanja i pokušaja razvoja. Ono što je meni privuklo pažnju su ruine, to jest ruinirane crkve, gde se i dalje ipak vide tragovi ljudi, što znači da neko i dalje tamo dolazi, neko i dalje održava veru, i htjela sam da u tim ruinama pronađem ono što je lepo, to jest da pronađem neki mali trag brige. Koju poruku šalju tvoje fotografije? Moje fotografije šalju, iako je nagrađena fotografija pod nazivom Kapitulacija vere, moje fotografije šalju poruku da vera ipak nije kapitulirala.